Znaš što je stalo za kraj one legendare vic kad se pričao jer kad je Mujo otišao da se snađe u New York? Znaš šta je? Ne znam. I šeta ulica on je nabacao na Has. I kao, Has, jesi to ti, ba, kao je. Pa ja došao s teje, kao, dobro došao, pa kaže, znaš šta se priča, kaže, pobosti šta, pa kaže, da si ti snašao ovde, kaže. A, kaže, jesa. Stvarno, kako, kaže. Pa vidiš onu kuću gore. Kaže, onu najveću kuću gore ovde na brdu. Kaže, e, to je moja kuća. A, kaže, bane. Kaže, jesi, jesi. Kaže, a se snašao. A viš onaj auto ispred kuće. Kaže, koji? Ferrari onaj, Cabrio. Da. Aj, kaže, to je moje. A, kaže, nemoj pričat. To tvoje. A, se snašao. To trutku iz te kuće znači najbolja riba na svetu u kombinezonu. Znaš što je? Da, da. Znaš, da. Znaš što je taj? Nesta, nesta. Kaže, aj, kaže, ba, nemoj, Cabri, da ti ono žena. Kaže mu, kaže, kaže, jeste to mi žena. U tom trenutku izlazi neki prelep, nabildani plavi mladić i poče da guzi ženu ovo. Kaže, Haso, a ko je onaj lik što ti guzi ženu? E, vidiš, Mujo, to sam ja. To sam ja. Ovo je jedan od uz. Daj, daj, daj. Pa znaš kad je... Ajmo još jedan igra. Znaš kad je ovaj... Zvao Mujo Fatu, kaže, gdje si Fato? Kaže, evo me, kaže... Na Savi, pa kaže, valjda na Drini. Pa evo Savo, pa nek to on objasni. Vraća se muž. Vraća se muž, ono, negdje 2-3 ujutru, malo ga maknu, ovo otvara vrata, lagano, normalno, gospođe ispred vrata, kaže, ljubav, ne spavaš, kaže ona. Česti, do sad. Ma kaže, ja vidio drugog jednog rana iz srednje škole, nisu vidjeli 100 godina, i kaže, ajde, momačko, večer je pravio piće, dva, ovo, tri popili, i evo nas došli kući. I ono, evo, to, to, se bavlije na momačko, večer popio piće, dva, ja budala, jel? Kaže, ne možda opškavati, majke i moje, bilo to, popravo, ne pravi se budala! Našli neku kurvu, tamo razlačili je na fotelji, redali se na njoj, jeli? Kaže, no, ta ideja, pa što to pričaš? Ne, sedi! Kod ja nikad nisam bila na momačkoj večeri. E, a moram ti jedan, ajde, ajde, ajde. Moram ti jedan kratki, ajde, ajde. Znaš kako ide, znaš kako ide predigra u Šumadiji? Kako? Dolazi muž kući i u tri ujutru i lego pored žene i sad moram da na koleginici da pokaže. Kaže, jesi budna? To je predigra. Pa to je predigra, vrati, u Šumadiji. Aj, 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 aj. Jesi budna? Jesi budna. O, Macu, upoš, da gledaš tako zbunjeno. Nisam onaj, to nije pričao Miroslav Ilić.